Dobroveče. Zbog straha i predostrožnosti da im izraelske službe ne hakuju na mobilne telefone ili im preko njih prate kretanje, pripadnici Hezbolaha su se dovitljivo spustili na nižu tehnološku lestvicu, pejđere. To je, ispostavit će se, bila kardinalna greška. Nekoliko stotina pejđera detonirano je utorak u isto vreme u različitim oblastima Libana. Oko 3000 ljudi je povređeno u strašnim eksplozijama, a stradalo je najmanje 12 osoba. Među mrtvima je i 9-godišnja devojčica. Pre samo 2 sata desile su se i nove eksplozije u Libanu kada je došlo do napada na sahranama juče ubijenih članova Hezbolaha. Informacije o ovom napadu tek pristižu. Za sve je optužen Izrael, koji se inače nije javno oglasio, a ocene su da je napadom pejđerima demonstrirana tehnološka nadmoć Izraela. Širom sveta je ostao utisak impresije i šoka, ali i konfuzije i nejasnoće kako je izveden napad pejđerima u isto vreme. U Sijanju tražimo odgovore i pitamo da li je ovaj napad postideo i onesposobio Hezbolah, da li su tako dezorijentisani i degradirani spremni na osvetu, a da li Izrael ima stvarnu strategiju ili je ovo demonstriranje nadmoći taktika ekscesa bez sistemskog cilja. Ovo su neka od pitanja. Moji gosti su večeras profesor dr. Ilija Kajtez, sociolog i stručnjak za bezbednost. Dobroveče, dobrodošli. Profesor dr. Velibor Stević, pukovnik, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala i vama. Stevan Ignjatović, pilot, dobroveče. Dobroveče, jedino nije profesor, ali je bio instruktor. Dobro, nadam se da odgovore na sva ova pitanja imate. Makar načelno možemo da analiziramo na osnovu dostupnih podataka koji su i konfuzni i šturi, ali dobro, ima ih poprilično. Glavno pitanje je kako su eksplodirali pejđeri, gde je postavljen eksploziv i kako je izvedeno njegovo aktiviranje. Pratimo razvoj situacije od trenutka kada je ovo se izdešavalo. Međutim, pošto je ova sfera mog interesovanja, ja to godinama već, pogotovo sve knjige što mogu da nađem vezano za izraelske službe, čitam i iskreno da vam kažem, do sada sam pronašao samo da su u jednoj akciji pogrešili, u jednoj akciji su bili nadigrani od strane iranske obaveštajne službe. Ali poslije ćemo o tome, poslije ću vam reći. Došao sam do podataka da je ovo priča koja traje već duže vreme. Znači, nije to akcija koja je pre par dana započela. Ovo je priča koja traje već mesecima, precizno, kako bih rekao, razrađena, precizno upotrebljena, jer oko 5000 pejđera tajvanske proizvodnje je prodato Hamasu, određenim izraelskim strukturama i, kako bih rekao, običnim građanima. Hezbolahu. Da, ja se izvinjam, Hezbolahu. Ne, samo dajte još i neke nove informacije. Evo, upravo ovo kako izgleda taj pejđer. A zašto pejđer? Mi se sećamo ovde, jer pripadamo generaciji kada se to pojavilo kod nas. To je aparat koji, za ove mlađe koji ne znaju ništa sem mobilnih telefona, aparat na kome vi dobijate poruku, kome trebate da se javite na fiksni telefon ili pročitate ono što vam je poslato. To znači jednosmerna komunikacija? Jednosmerna komunikacija. Preko njega nema komunikacije, znači morate da koristite fiksni telefon ili neku radiostanicu ili bilo šta drugo. Znači jednostavno dobijate poziv da se javite nekome. Onda su Izraelci, znajući da su Hamasovci kupili... Hezbolasi ili Hamasovci? Hezbolah je u pitanju. Pripadnici Hezbolaha. Pripadnici Hamas i Hezbolah i vrte nam se to već mesecima. Tako da, ako izgrešimo, nemojte se ljutiti. Oni su kupili tu određenu količinu što je odmah Izraelcima bilo indikativno da se nešto može uraditi. I oni su i uradili. Oni su pre 5 meseci kupili to prema nekim informacijama? Prema nekim informacijama, pazite, 5 meseci i to je idealno vreme da se smisli akcija, organizuje akcija i na kraju, evo, juče, danas, a ja verujem i ovih dana će biti sigurno još. Šta su oni uradili? Postoji eksploziv koji se zove pentaerythritol. To je tetranitrat dodatak jedan od najmoćnijih eksploziva. U svom čistom obliku on se koristi, kaže, za opremanje detonatorskih kapisli, za otpremanje kumulativnih zaliha i detonatorskih gajtana. Hemijski je otporan. To je beli kristalni prah, što je bitno. Kad se zagreva, raspada se uz snažno eksplozivno samoubrzanje. Što znači da su Izraelci u svaki od ovih pejdžera u akciju koja je bila organizovana od samog proizvođača pa negde u transportu došli do tih pejdžera, na svaku bateriju koja je obična ono AA3 baterija su prikačili 20 grama ove materije. I to je danima tako stajalo. Vi kad uzmete pejdžer sigurno ne proveravate kakva vam je baterija, nego ste dobili i stavljate. Šta se dalje dešava? Došlo je vreme da se to i aktivira, da se krene u akciju. Kako se ovo aktivira? Aktivira se, kao što piše ovdje, na način da se baterija zagreva i ta toplota baterije, a u stvari detonira prah i dolazi do eksplozije. Svi oni koji su na vreme osjetili da nešto nije u redu sa aparatom, da se i suviše greje, koji su ga odložili od sebe, oni nisu povređeni. Svi koji su se čudili zašto se greje aparat i sve, su stradali. Počevši od onog iranskog ambasadora koji je ostao bez jednog oka, pa čak i ovaj njegov iz obezbeđenja, pa deo porodice je povređen. Pa tako, mnogo, odnosno 2000 i 2000 ljudi je u stvari povređeno na taj način. Imate jezive slike u ovim sredstvima informisanja, da kažem, kako su ljudi ostali bez ruku, povrede po stomaku, mislim, stvarno katastrofa. To treba imati želudac i to vidjeti. Kako jedna ta mala sprava može da načini mnogo veliki problem. I sad idemo dalje. Pored toga, danas je došlo do eksplozija nekih drugih uređaja koji posjeduju baterije, a to su ovi električni mopedi, odnosno ovi trotineti koji se i tamo voze, pa čak do telefona sada. Toki-vokija. To govorite sada o sahrani onih koji su juče stradali. Ne, govorimo o nastavku akcije. Ne govorimo o sahrani, govorimo o nastavku akcije. A plus da se za vreme sahrane, ovi koji su juče stradali, evo ja imam slike njihove, 10 pripadnika visoko pozicioniranih koji su poginuli dok su pejdžeri bili kod njih ili u ruci ili zakačeni za kaiš ili u džepu. Danas je ponovo došlo do, tokom sahrane je došlo do eksplozije i bilo je dodatnih mrtvih. Gospodine Steviću, da li ste saglasni sa time da je ovo potpis Mossada, iako Izrael ništa javno nije rekao, što inače nije slučaj da komentarišu ili prihvataju odgovornost, a ukoliko smatrate da jeste, da li se može zaključiti da su među ovim članovima Hezbolaha oni morali da imaju nekog obaveštajca, operativca koji im je dojavljivao podatke? Ovo što treba vaš zaključak, to je tačno. Nikada obaveštajna služba ne radi samostalno. Svaki obaveštajac ima operativno interesantno lice. A to operativno interesantno lice nalazi se tamo gdje je tvoje interesovanje. Znači, to je Hamas, Hezbollah i da nabrajam sve reći. Ima saradnika. Saradnika. Ne, to je drugo. Ovo je operativno interesantno lice. Znači, to su saradnici, to su svi. Znači, to su lica od kojih vi dobijate ono što želite. Nije lako biti obaveštajac. Mi uvijek govorimo da je Mossad toliko jaka obaveštajna služba. Ja ne kažem da nije. Ali ona toliko je napravila propusta. I ovo kad kaže, naprimer, ajde se malo vratimo, napravimo, gospodin Ignjatović je napravio odličnu prezentaciju. Napravio dobro, odličnu i uvertiru. Da oni nisu znali šta radi Hamas, da nisu znali šta radi Hezbollah. Oni znaju. I ovo sada, ove uređaje, da ja kažem, naše mladosti, ne može se kaže za vas, ali za nas da. Znači, kad su oni se prvi put ovdje pojavili na našim prostorima, mi smo se tome radovali. To je za nas bila, da, govorimo o pageru. I to što su oni kupili, da li su kupili 5 ili 6, 7, koliko hiljada, to je samo neko nagađanje. Ko je to uradio? Sigurno nije proizvođač. A kako znate sigurno nije proizvođač? Pa nije, znate kako? Kad bi to uradio proizvođač, on bi ta firma odmah se zatvorila. Proizvođač svakako jeste već dao saopštenje. Ali onaj ko je kupio, ko je naručio i gdje su ovi pageri išli, ko ih je preuzeo i kad je predato kupcu, taj period od kupovine do predaje. U tom periodu, gospodin Jakšić, moram opet da ga spomenem, rekao je koji je to eksploziv. To je, imamo mi plastičan eksploziv ili TNT. Spomenuo je kapislu, to je kapisla broj 8. To mi u vojsci koristimo za razne stvari. Kolega Kajtez to isto odlično zna. To smo morali svi da naučimo da upotrebimo, da palimo i da upalimo štapin i da ta kapisla eksplodira sa tim eksplozivom. Aktivira eksploziv. Druga stvar, plastičan eksploziv, kao plastičan eksploziv, on je, da kažem, jak. Ima jaku detonaciju. Ali se dodaje TNT i onda povećava tu mogućnost. Zato što je, ste vi rekli, 20 grama. To je, znate kako je, za takvu malu spravu, kažem, jedan pager, koji obično smo svi nosili, ili smo ga ovdje držali da ga ne izgubimo, ili smo ga držali kao sada što vidite po gradu, deca idu, da 80 ili da kažem 90% nosi telefon. A oni ne znaju koliko je taj mobilni telefon, kao što je taj pager sada, što meni je žao što su ovi ljudi dole nastradili. Ovo je čist terorizam. Ovo što je urađeno sa ljudima, to je teroristički akt. Teroristički akt terorističkoj organizaciji. Nemojte to sad. Još mi ne znamo ko je to uradio, ali to je teroristički akt te organizacije. A koja je organizacija? Da li je to Mossad? Danas smo... Ali teroristički akt nad terorističkom organizacijom, a Hezbollah je teroristička organizacija. Za zapadni svet. Za Srbiju koja je Hezbollah okarakterisala i prihvatila kao terorističku organizaciju također. Znam da je Iran ne prihvata kao terorističku organizaciju i da je to njihovo... Danas je oglasilo Ministarstvo inostranih poslova Ruske federacije. Naši prijatelji su nastradali. Rekao je Iran, Egipat i ostalo. Zato sam rekao, za neke su teroristi, za neke nisu. Pa mi smo ovdje i na našem prostoru. OVK je bila teroristička organizacija, odjedno je postala oslobodilačka organizacija. Prema tome, mi trebamo sada ovo samo da konstatujemo i da žalimo što je ovaj narod nastradao, a posebno deca. Da žalimo i što toliko ključa na Bliskom istoku. Profesore Kajteze, pa prema vašoj slici koju sam sigurna sam već stvorili ste na osnovu dostupnih informacija i ovog ovde uvoda, koju pozadinu vidite? Kako biste razradili ovaj slučaj kao stručnjak za bezbednost? Jednu stvar. Prvo, savremeni rat, to mi iz sociologije učimo, savremeni rat je postao totalan i totalitaran. To u prevodu znači, ovo odlično se uklapa u tu definiciju. Dakle, sve što može koristiti jednoj strani, ona bez ikakvih ograda, bez bilo kakvih moralnih skrupula koristi. Dakle, pogledajte, sredstva komunikacije, pageri, dakle, nema tu više nikakvih obzira da li će nastradati dete, da li će nastradati civil, da li će nastradati vojnik ili terorista. Dakle, sve je postalo predmet rata i nikakvi obziri više ne postoje. Ovdje isto jako dobro, da kažemo, pokrenuli smo temu zašto nema definicije terorizma. Ima 200 nekih pokušaja da se definiše terorizam, ali nema ni jedna definicija terorizma koja je opšte prihvaćena i usvojena, recimo, u Organizaciji Ujedinjenih nacija. Zašto? Zato što sve u podeljenom i zaraćenom svetu gledamo suprotno. Dakle, nekima je Hezbollah teroristička organizacija, drugima koji su protiv tog dela sveta je to oslobodilačka, slobodarska, revolucionarna, patriotska, verska i tako dalje. Znači, tu je već veliki problem. Kada bi bilo sreće da najveći igrači na svetu, vele sile ili stalne članice Savjeta bezbednosti, kada bi želele da ovim svetom zavlada mir, prvo bi one definisale šta je terorizam i kada bi tih 5 stalnih članica i još ove velike zemlje, kada bi definisale, mi bi tačno imali onda. Aha, imamo definiciju terorizma, da vidimo ko se kako ponaša. Ako se ponaša mimo tih skrupula, nekakvih kodeksa, da li vojnički, da li moralni, mi proglašamo. Međutim, ovo što je kolega Stević rekao, čas je OVK teroristička, kad njima odgovara, onda je oslobodilačka. Danas, sutra, ako krenu mimo njihovih interesa, bit će ponovo teroristička. I u tom galijamatasu mi više nemamo... Jel vi imate dilemu da li je Hezbollah teroristička organizacija? Ja ne bi stajao eksplicitno. Dakle, oni se bore za slobodu palestinskoga i arapskog sveta. I sada... Ako vi sad uzmete ovaj akt, verovatno Mossad, ali ne može se, to su samo pretpostavke i hipoteze. Dakle, ovaj način da pogine devojčica od 10 godina, to je akt terorizma, nikakvog tu morala nema, nikakvih skrupula. Prema tome, ne možemo tim koji su to tako učinili, ne možemo dati nikakav oreol boraca, humanitaraca za slobodu i tako dalje. Znači... Ali sada pokušavam da ustanovim, odnosno ustanovljavam dok vas slušam, dok iznosite kao da postoje dvostruki aršini u oceni. Sa jedne strane kažete da jeste teroristički čin što je uradio ovo Mossad, gdje je devojčica od 10 godina. Da, malo pre kažete da nije jasna teorija šta je terorizam. I onda se osporava uopšte činjenica da je Hezbollah teroristička organizacija. Hoćete reći da u stvari o njoj može da se diskutuje? Znate kako, zapadni svet i neke druge države to smatraju terorističkom organizacijom. Onaj drugi istočni deo sveta ne smatra terorističkom organizacijom i mi smo odmah tu u velikom problemu. Dakle, najveći problem ovoga savremenog svijeta jeste gdje god počne bilo kakav rat, odmah se zapad i istok podele. Da, lepo ste rekli da je na početku ovo totalan i totalni rat. Pa sjetite se, mi se i dalje sjećamo Che Guevare, recimo. Da. Pa ja, bar 2/3 zemalja na ovoj planeti je bilo za Che Guevaru i pokret koji je on predvodio. I on je bio revolucionar, i on je bio svetlo. Idol. Omladine je i u Americi, i u Engleskoj, i u Srbiji, i u Jugoslaviji, i u Nemačkoj. A drugi su ga smatrali teroristom i lovili su ga kao divlju zver, dokle ga na kraju nisu pronašli i likvidirali. I onda ga predstavili kao najvećih zločinca. Su i ovo primjeri potpuno polarizovanog sveta i društva. Međutim, zanima me šta mislite, gospodine Ignjatović, o tome da li su imali pripadnici Hezbolaha ljude koji su, odnosno da li su Mossadu pomagali pripadnici Hezbolaha da se sve ovo realizuje i učini. Mora da su postojali neki saveznici, zato što ako je Mossad ovo uradio, morao je da dobija informacije kada se naručuju pejđeri, odakle se naručuju pejđeri, gde će stići, ko će ih preuzeti, kada će ih preuzeti, da bi oni mogli operativno da realizuju ovaj plan. Malo pre nego je počela emisija u našoj neobaveznoj priči, da kažem, spomenuo sam i saradnju u pojasu Gaze. Izraelci su sami priznali da su imali 5.500 saradnika koji su im davali informacije šta se tamo dešava. I niko ne može da me ubedi da oni nisu znali kada se kopaju tuneli i kada će možda 1800 ljudi da preleti preko onoga čuvenog zida sa zmajevima, motornim zmajevima, paraglajderima, motorima i svačega. Sigurno je da je i ovdje bilo uska saradnja sa onima kojima je ovo bilo potrebno. Da li iz ideoloških razloga, da li materijalni razlozi, ali ovakve stvari ne mogu da se dogode nigde na ovome svetu bez saradnje službi, da kažem. I onih koji žele da budu pripadnici službe, saradnici ili već kako ih zovemo, znači nemoguć događaj. Ovdje je moralo da bude organizovano sve. Od trenutka transporta, put, preuzimanje, gde su se prepakivali, gde se stavljalo ovaj eksplozivni prah, ko je dalje preuzimao i tačno se znalo kome će se i davati. Nije svako mogao da kupi taj pager kao ni kod nas, što nije mogao svako da kupi mobilni telefon kad se pojavio ili kome nije mogao svako ni da ga dobije kad mu daje pretpostavljeni, recimo. Jel to znači sada da su ovim obeleženi svi operativci od poverenja i da li se može saznati u stvari ko su sada ti koji su iz Hezbollaha bili saradnici Mosada i odavali sve ove tajne o kojima ovdje govorimo? Hezbollah je ozbiljna organizacija. Ona je jača mnogo od Hamasa. I oni će to da otkriju. To im pomaže Iran, to im pomažu mnoge, sve nabraja, Egipat i tako dalje. A mislite da će šira javnost znati sve te informacije? Oni nisu ti pejđeri... Profesor je uveren da neće. Nisu ti pejđeri uništeni. Prema tome, oni će uspeti da otkriju koliko toliko. Mi nećemo možda saznati 100%, ali ovo sada odmah, to je uradio ovaj, to je uradio onaj, ali svi kao pretpostavka je to. Prema tome, znači, mora da se tačno utvrdi ko je to uradio i onda sada, ja ne volim da spominjem ovdje naše susede, kao to su iz ove države, proizvedeni su ovdje i tako dalje i onda su dole prodati Hamasu, u stvari Hezbollahu. To... Peđeri, oni su kupili negdje, ovdje tamo je cifra 5.000, možda i 5, možda 6, 7, rekao sam da se ne ponavlja. To je jedna količina koja je podeljena. Ali je interesantno ovo, zašto je komandant Hezbollaha naredio da se mobilni telefoni maltene unište? Da li je on bio... On je, ne mora da znači da je on, ali samo to moramo da razjasnimo, razliku pager mobilni. Pager je sigurniji. Ne može da se prati tek tako. A mobilni telefon, znate šta je to? Dobar dan, čaršio. Da li na mobilni telefon može da se isto stavi ovakva vrsta eksploziva? Kaže ovako, prema brojnim izveštajima pađeri koriste pripadnici šijitskog libanskog pokreta Hezbollah. Ovo je bitno. Kao zatvoreni komunikacioni sistem koji najmanje podleže hakovanju i prisluškivanju. Razlog za istovremenu detonaciju je, kaže, još uvijek nije 100% poznat. Šta je bio razlog aktiviranja? Verovatno su očekivali da će određena grupacija koja je imala, da ima neki važan sastanak sa pretpostavkom i onda su... Mi u stvari ne znamo da li je možda ovim predupređeno nešto drugo što bi Hezbollah mogao da uradi, ako su preventivno delovali. Pazite, dakle, rat između obavještajnih službi je neprekidan, on traje sve dane ovoga sveta. Dakle, tu nema odmora, tu nema prekida, tu nema primirja. Dakle, to je apsolutni rat obavještajne i kontraobavještajne službe. I u ratu i u miru. Znači, tu nema nikakvog odmora ni predaha. E sad, dakle, oni su imali sa mobilnim telefonima, imali su loša iskustva jer su, zahvaljujući praćenju mobilnih, dakle, jednostavno Izraelci su mogli da gađaju neki od ključnih, da kažemo, komandanata ili moralista. Da prate kretanje. Prate kretanje i da ih u pokretu gađaju i uništavaju. Onda su oni otišli misleći da će na ovaj način biti zaštićeni, kao što, recimo, u nekim obavještajnim službama umjesto kompjutera koriste se obične mašine zbog oticanja tajni. Dakle, ide se praktično ide se na niži nivo tehničko-tehnološki, manje ima, ali i manja mogućnost da otiču tajne. Znači, na tim takozvanim primitivnim sistemima. Međutim, pazite, Mossad je vrlo moćna, sad ne moramo da glorifikujemo Mossad, iza njih kao sestrinska je CIA i MI6. Prema tome, nije nemoguće da je neko od proizvođača Mossadu javio. Nije nemoguće. Zato što oni imaju oni su neko od proizvođača, mislite na tu mađarsku firmu, tajvansku? Bilo ko. Jer pazite, recimo, Jevreji imaju taj model, sticajem okolnosti to znam. Jedan moj prijatelj je bio polu Srbin, polu Jevrej i sad on se javio da ide u Izrael, da se iseli. Ovdje su bili ratovi, čuda i tako dalje. I sad on ako ne želi da živi u jevrejskoj državi, u Izraelu, on u bilo kojoj državi sveta dobija mogućnost da se nastani i apsolutno biva podržan maksimalno od strane Izraela. I to u prevodu svi ti ljudi koji su jevrejske narodnosti i nacionalnosti u suštini mogu biti više ili manje saradnici Mossada. Mislim, to je njihova patriotska dužnost. Prema tome, Mossad je vrlo moćan. Recimo, dijaspora jevrejska, odnosno izraelska, ima 14 miliona, više nego što ih ima u matici. Prema tome, ali najverovatnije, neki ljudi pretpostavljaju da je upravo ovo što je rekao kolega Ignjatović, od fabrike do predaje na putu je došlo do, može biti čak i zamene, moguće da su tu smestili te eksplozive. Znači, taj put je kritičan i onda su ovi, i činjenica je da su to dobijali uglavnom provereni kadrovi Hezbollaha. Tako da je ova akcija odlična jer su oni u stvari podelili tim svojim najvažnijim ljudima, tako da je ova akcija bila plodonosna. S obzirom na... Dobro, dobro. O tome šta radi Mossad. Primjer iz naše prošlosti. Znači, 15 dana pre početka rata u Bosni, JAT tadašnji je imao aviomost Sarajevo – Budimpešta. 1860 Jevreja koji su živjeli u Sarajevu se ukrcalo u JAT-ove avione i svi smo se čudili šta oni napuštaju, zbog čega oni odlaze i idu u Budimpeštu. Imali su informacije. I vrlo nam je jasno bilo samo 15 dana posle toga zbog čega su oni napustili Sarajevo i otišli za Budimpeštu. Prema tome što reče gospodin Kajtez, svugde po svetu ih ima, neprikosnoveni su i mogu da rade šta hoće. Hezbollah je posle ovoga sigurno pretrpeo veliki udar. Kako će oni tu svoju dezorijentisanost i organizacioni nered dalje koordinisati? Vidite li ovo kao jedan značajan udarac na njih? Nekoliko hiljada ljudi je izgubljeno, to su verovatno bili ljudi visoko pozicionirani, takve su bile mete, operativci važni. Sama organizacija ima 35.000 pripadnika, ako je 5.000 ljudi ili 4.000, vidjet ćemo, povređeno na neki način, nanete su im poprilične povrede i sklonjeni su smetnje. Kako će sada preživeti ova organizacija? Da vam kažem, po meni bit će zatišija malo. To je definitivno. Ono čega se, evo, ako ste propratili, cijela vlada Izraela i vojno rukovodstvo se iselilo i prešlo u onaj njihov čuveni bunker pod zemlju. Da, skloništa tamo, da. Znači, to je bunker gdje će oni sad ko zna koliko vremena da sede, da zasedaju i ostalo. Plašeći se koga? Jemena, njihovih raketa koje su pre neki dan ih posetile i gde ništa nisu mogli da urade. Njihova gvozdena kupola je samo propratila. Čak i američki brodovi koji su dole bili nisu mogli da reaguju. Čak ni PVO Jordana nije mogu da reaguje. Jemenci su poslali raketu koja je pala između Tel Aviva i Jerusalima i napravila čudo tamo u nekim vojnim postrojenjima, ali ispostavilo se da je to hipersonična raketa, neka bila balistička. I mislim da će sada biti jedno malo zatešije, plašeći se reakcije po meni šta će da uradi Iran ovoga trenutka, i u to vreme će se iskoristiti za pregruprisavanje rukovodnih struktura pokreta, da kažemo, jer sad će sigurno iz Irana doći tamo opet neki ljudi, neki instruktori, neki obaveštajci, neki komandanti i onih, jer Iran ima vojske koliko hoćete, i versku i ovu regularnu vojsku, i fanatika kao što i ovaj Jemen. Procene su da oko 275.000 pripadnika raznih organizacija koje su pod okriljem Irana da je na Bliskom istoku. I oni će sad opet da se prigrupišu, da izaberu tamo najspremnije, najbolje. Jer treba jednu stvar samo ovdje izreći. Nemojmo mi gledati više ni Jemen kao vojnike u papučama, ni Irance kao vojnike u papučama. Izuzetno školovani, obrazovani širom sveta, najbolje škole su završili, vratili se nazad i sad haraju. Pa pogledajte, evo pre... Odlično naoružani. Odlično naoružani, najsavremeniji. Evo pre neki dan je izašao podatak da su 12 čuvenih kosača američkih onih bespilotnih letelica koje vrede po $50 miliona, 12 komada su im do sada oborili. I kad padnu, oni se igraju oko njih kao što smo mi igrali oko nevidljivog, odnosno naši ovi. Prema tome, mislim da će sad biti malo, ali ne za dugo vremena, to neko zatišje dok se to sve ne izrotira i tačno da se rasporedi ponovo gdje će ko da bude. Da li onda znači da će posle tog zatišja biti nov udar i osveta za sve ovo? I kada kažemo sada zatišje, koliko to zatišje može da potraje? Reč o par nedelja, dana? Biće sigurno, ja sam napisao knjigu o fenomenu rata i mira. Poslednje mesto na zemaljskoj kugli gdje će zavladati mir je Bliski istok. To su sukobi biblijski. Dakle, tu se ne zna šta je sve umešano. Dakle, od istorije, vere. Vi sad uzmete samo sveti grad Jerusalim. Tu 3 monoteističke religije, svaka pretenduje da je Jerusalim samo njen. Od Jevreja, hrišćana koji su opet podeljeni po nesreći na rimokatolike i pravoslavce, i islam kao treće mesto, Meka, Medina, Jerusalim. Znači i sad kako naći formulu mira recimo za samo jedan Jerusalim, a da ne govorimo o palestinskom problemu koji je neverovatno komplikovano, jer iza njega stoji neverovatno velik arapski svet, a o muslimanskom svetu da ne govorimo. Dakle, Arapa ima negdje oko 360 miliona, muslimana ima negdje milijardu, možda milijardu 200. I imate, opet s druge strane, jevrijski narod koji je neverovatan narod, prosto izabran narod, koji je na neki način uz ogromnu podršku Amerike. I sad, dakle, Bliski istok ima jedini takvu potenciju da to može prerasti u svetski rat. Prema tome, postaviti pitanje da li će biti zatišje između Hamasa, Hezbollaha, Mossada, odgovor je vrlo jednostavan. Tu mira biti neće dok jedna strana apsolutno ne pobedi. Koja će to biti strana? Vidjet ćemo, možda neće ni jedna moći pobediti, možda gospodarima sveta ne odgovara da bilo ko pobedi, nego da stalno tu bude žarište. Evo mi kad pogledamo, dakle, od 1948. od formiranja države Izrael, samo su bili prekidi, zatišja za sljedeće ratove. Da li onda znači da su iz Moskve u pravu, pošto su iz Kremlja odmah reagovali govoreći da je napad na Hezbollah kaže, da bi mogao da postane okidač za širi regionalni sukob. Da sve ovo može da dovede upravo do onoga čega se svi plaše. Samo ako mi dozvolite malo da se vrati, jer su pomenuli vrlo jednu važnu stvar. To rade obaveštajci. Ja sam dugo bio obaveštajac i ovde i vani, ali kad smo govorili o kriptozaštiti, nije tako baš jednostavno da su mogli da nastradaju visoki rukovodioci vojni. Hezbollah, mi tačno ne znamo koji su to. Ali svaki komandant brigade ima specijalan telefon. To je kriptozaštita. Ja ne mogu da pričam sada o kriptozaštiti službe, ali mogu da vam kažem da služba ima i da ti komandanti ne mogu da koriste mobilne telefone, pejdžere, ovako. Pa zbog toga su i prešli na ove pejdžere. Pa jeste, ali i taj pejdžer. Nisu oni baš tako, dobro ste rekli, nisu to više oficiri ili vojnici tamo nekog prošlog veka. Ne, oni su obrazovani. I oni su, ko je nastradao i zašto su oni pored svih tih mogućih veza koristili pejdžere, to je druga stvar. A ovo što ste vi sada rekli, znači, da li će doći do tog sukoba? Da. To ne treba da se ponavljamo. Do kog tog? Pitala sam okidač za širi regionalni. Ja mislim samo na regionalni ili na još granice? Šta će nam veći region ako se uključi Egipat, Izrael, već uključi Iran i ostalo, Jemen, Liban, Turska, Jordan. Turska je danas bila neutralna. Još ne zna šta će ovako, onako se priprema za BRICS. Je li Turska tu najveća opasnost i najveći faktor s obzirom na NATO? Turska se sada okreće prema BRICS-u. Ona sada od 22. do 25. oktobra ona će pristupiti o samitu BRICS-a i traži prijem. Bez obzira što se neki tamo iz vojske bune. Erdogan je dobro rekao, svi oni moraju doći. A nije ih puno, ima negdje oko 400 tih mladih oficira i tako dalje koji hoće da vrate nešto što je ranije bilo. Ali Turska je sada tu neki most između NATO-a i BRICS-a. I mora negdje da prevagne. Ona želi da bude most taj, kao što je nekada bila SFRJ. Pa smo mi tamo radili i možemo smo sa Zapadom i sa Istokom. Prema tome, ovo dole što je sada desilo, to je svet osudio. I to je, ja opet moram da se ponovim, to je čist teroristički akt. Bez obzira kako su oni nabavili te pejdžere, ali da se to aktivira i da toliko ljudi strada, to neće niko da oprosti. Dosta nam je Palestine, dosta nam je Gaze, dosta nam je ovih pogibija. Ko zna koliko je poginulo Izraelaca? Oni samo mi brojimo palestinske žrtve, a ne brojimo koliko su ovi nastradali. I drugo je, dobro ste rekli, ove rakete, supersonične, odakle njima te rakete? Kažu, tamo, ja sam gledao baš, ona ima snimak, iranske. Znači, te snage Hezbollaha, pa sad i Hamasa, ide nabrano sve dole. Huti, šta će nosači aviona između Krita i Kipra? Oni su došli pre nego što je 7. oktobra desio se onaj zločin s onim jadnim studentima, omladenom u Izraelu. Kako su oni znali? Pa nije nosač aviona Mercedes. Oni su se tada stvorili. Oni su, znači, ovo, dobro ste rekli, izazvali jer namenska vojna industrija mora da radi. Njih ne interesuje koliko će da pogine ovi, koliko će da pogine oni. Ne interesuje njih ni koliko će da pogine Ukrajinaca ni Rusa. Ako pogine jedan Ukrajinac i jedan Rus, to je za njih 2-0. Njih interesuje samo da se prodaje ovo staro naoružanje, da se razvija i tako dalje. Druga stvar, svi ovi sukobi gdje se odvijaju sada u svetu, to je proba, to je za njih vojna vežba. Da ispitaju svu tehniku koju imaju. Nažalost, oni su ispitivali i ovdje kod nas 99. godine. Jedno što nisu smeli da uđu dole kopnim snagama, ali su nas zato gađali sa nekih visina i daljina. Znači, ovo je, mi trebamo samo, dobro ste rekli, trebamo mi da se pridržavamo međunarodnog javnog prava. I druga stvar, spomenuli ste oko prava, međunarodnog prava i pravila. Za njih Ovo je tamo važe pravila, ne međunarodno javno pravo. Međunarodno ratno pravo to ne postoji već odavno. Gospodine Steviću, posljednja vest je sljedeća. Ministar odbrane Izraela Joav Galant objavio je da ulazi u početak nove faze rata u vreme kada se Izrael fokusira ka severnom frontu protiv ekstremista Hezbollaha u Libanu. I ovo je njegova rečenica. Centar gravitacije pomera se ka severu s kretanjem izvora i snaga. Mi smo na početku nove faze rata. To zahteva hrabrost, odlučnost i istrajnost. Šta se onda očekuje? Koja taktija, koja operativna dejstva i znači li ovo da je sada umjesto Hamasa Hezbollah glavna meta otpora? Ili napada, otpora ili napada, kako gledate? Da, Izrael pokušava. On će pokušati da se obračuna. Prvo je pokušao sa Hamasom, pa nije uspeo, ali je ubio, uništio stanovništvo. Više civilno stanovništvo nego Hamas. Sada Hezbollah. Hezbollah je, kao što sam rekao, to je mnogo jača organizacija od Hamasa. I prema tome, znači, oni sada nemaju sada protivnika, samo jednu, nego imaju sada više. I mogu oni da se usmeri prema severu i prema jugu. Ali nema Izraela toliko snage. Evo sad je raketa proletela, ta njihova gvozdena kupola, ona može ne da prati oko 1000 i nešto. Kako nema toliko snage? Zar nisu ovim napadom pokazali tehnološku nadmoć i demonstrirali svoju silu, demonstrirali svoje operativne i obaveštajne sposobnosti i učinili praktično neverovatan napad? To nije neka velika sposobnost. To je teroristička. Nije neka velika sposobnost, pa tako emisije govorimo o tome koliko je zahtevna i akcija. To je izveden jedan klasičan teroristički akt protiv jednog naroda. Tu nije samo poginuli su Hamasovci, nego je poginuli su i obični građani koji su kupili taj pejžer. Prema tome, ja ne kažem da to nije udarac veliki, ne samo za Hezbollah, nego i za svet. Razumite vi sada koliko ljudi koristilo i koliko će koristiti pejđer? A verovatno posle ovoga... Pa posle ovoga ne. Pa i ovdje, da ne kažem ja koje ustanove, sad da ih nabravam jer da stvaram neku paniku, koji koriste pejđer ovdje, ustanove, hitne informacije, javi se ovdje, dođi ovdje i tako dalje. Znači, to je sad izazvana jedna velika panika u vezi pejđera. Ali ja opet napominjem, da ne dužim, da bi kolegi isto mogli da kažu svoje, isto i mobilni telefon. Znači, mi moramo jednostavno da shvatimo, da imamo kulturu korišćenja tog pejđera, kulturu korišćenja mobilnog telefona. Pa mobilni telefon je također vrlo opasan i on se zagreva. Ljudi uključe mobilni telefon i on je 24 sata na... u mreži. Da, ali treba da postoji eksploziv da bi se išta desilo. Ne treba eksploziv. Telefon... Baterija. Pa baterija je obična. Isto, to je eksploziv, to je litijum. Ne bih da završim ovu emisiju sa novom tezom koja može da otvori dozu straha. Profesore, kako vi doživljavate navode o promjeni i novoj fazi rata? Centar gravitacije pomera se ka severu s kretanjem. Okretanje ka Libanu i Hezbollahu u stvari govori o daljoj eskalaciji rata, jer napad na Hezbollah će biti indirektno napad na Iran. Iran će hteo, ne hteo morati tu snažnije da bude prisutan. Dakle, taj takozvani šiitski deo muslimana. To u prevodu znači eskalacija. To je jedan moment. Drugi moment koji hoću samo još to da prokomentarišem. Čak i da je 3-4 hiljade poginulo pripadnika Hezbollaha, to u krajnjem zbiru ne menja opšte sliku niti neku strategiju. Znači, to jeste taktički veliki korak u smislu sposobnosti Mossada, ali u ukupnoj slici, imajući u vidu koliko je protivnika Izraela u smislu arapskog sveta ili ovog šiitskog dela, to uopšte ne menja stvar, a ovo okretanje ka Libanu vodi ka novoj eskalaciji. Ono što je jako loše za Izrael, ovaj se rat neverovatno odužio. Oni su to nekad završavali za 6 dana, sada, boga mi, još malo dolazi godina dana bez ikakvih strateških pomaka i pobjeda. Da, jedna analitičarka je prokomentarisala da Izrael ima stvarnu, da je pitanje da li Izrael ima stvarnu strategiju ili ovo samo demonstriranje nadmoći i ta privremena taktika bez nekog sistemskog cilja. To sam i ja večeras pitala, pa onda kada se pomenula strategija inačica promenjena faza rata, ima li Izrael tu jasnu strategiju za završetak i izlaznu strategiju iz teškog sukoba? Ja mislim da nema. Po meni Izrael ulazi sve dublje i dublje u problem. Je li to sve zbog Benjamina Netanjahua? Pa jedini razlog, drugi ne postoji. Jer vi kad vidite da je on u sukobu sa svojom vladom, da su njega u posljednjih mjesec dana napustili 5 ministara, je podnelo ostavke i želi da napusti tu njegovu vladu. Njegovo ostajanje na čelu Izraela je samo produžetak njegove slobode, jer ga posle toga čekaju silni sudski sporovi, pogotovo posle svega ovoga, posle neuspeha po pitanju izbe ovih talaca, po pitanju uopšte rešavanja situacije. Jer na samom početku smo rekli, od onih 300.000 ljudi koje je u roku, kako su oni pričali, za 3 dana stiglo u Izrael rezervisti, odmah je odvojeno 70.000 koje je otišlo na sever gore prema granici sa Libanom. Jedna tenkovska brigada je odvojena koja je otišla gore i oni su sve vreme trenirali gore, vežbali i učestvovali ovim sporadičnim napadima na Liban sa nadom da će jednoga dana, a taj dan se izgleda približava, ući na teritoriju Libana. Jel se sad čeka reakcija Libana posle ove najave za pomeranje snaga vojnih na sever? Pa gledajte, oni su sve vreme... Liban neće mirno ovo doći. Apsolutno, oni su sve vreme tamo prisutni i sporadično se, da kažem, razmenjuju prijateljsku vatru ili neprijateljsku vatru, gađaju jedni druge. Izraelci imaju više uspeha u rušenju objekata, građevina, zgrada, čitavih naselja. Tu su se ispraksovali na Gazi i na zapadnoj obali. Jer oni su preko 80% građevinskih infrastrukture uništili tamo. E sad misle, mada ja mislim da će ovo skupo da ih košta ako uđe u Liban, pogotovo što iza cele ove grupacije stoji Iran, koji snabdeva oružjem, daje ljudstvo, trening, imaju oficire koji će voditi ovaj rat i ovo će po meni Izrael da plati. Kao najaktuelnija emisija Usijanje, sve teme dana i nove razvoje situacije ćemo pratiti. Hvala vam puno što ste odvojili večeras vreme. Hvala i vam. Bilo je zadovoljstvo. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas gledali. Gostovali su profesor dr. Ilija Kajtez, sociolog i stručnjak za bezbednost, profesor dr. Velibor Stević, pukovnik, Stevan Ignjatović, pilot. Hvala vam. Vidimo se sutra uveče u 19 časova. Doviđenja.